Da mi je ovako naći, znaš. Teško onaj naći, super, jel? Nije ono teško naći, našla sam ja. Da. Za utra hanu jednu, može, je? Može, hoću tu. A da mi je naći da su tri pa da imam ono više. A, ono, da. Sam kao graći se to. Ovo, ja. Evako. Ja. A nema, sve se... Pa ne znam, Havan je to rasprodano. Pa imaš ovu fegovu, to ti je, tu jedno, to si hajde. Onaj traža. Koliko je? Stavi dole, 2,45. Stavi dole,